Dobrodošli u SM kuhinju i u moj novi video. Danas pripremamo ovo prelepo pecivo koje je zaista brzo, jednostavno i jako praktično. Tako da ostanite sa nama i pogledajte ovaj video do kraja. Za testo ono što nam je potrebno, ovdje imam 900 g brašna, 200 ml mleka, 200 ml vode, 100 ml ulja, 2 belanca ćemo koristiti u testo, 2 žumanca ćemo koristiti za premazivanje, 2 kaščice soli, 2 kaščice šećera i 1 kockica svežeg kvasca. U jednoj većoj vangli prvo ćemo izmrviti kvasac, dodati šećer, mleko, vodu, ulje, 2 belanca i to lepo izmešati. Kada smo lepo promešali, dodajemo brašno. To ćemo promešati. 2 kašičice soli. Dodavat ćemo postepeno brašno, pomalo i mešati. Testo mora ostati lepljivo. Kašiku ćemo skloniti. Dodajemo još brašna i mesimo. Kad smo ovako umesili, vidite kako testo treba da ostane lepljivo. Ja sam tačno upotrebila 800 g brašna, tako da stavljate po potrebi. Testo pokrivamo i ostavljamo da odstoji 30 minuta. Testo nam je odstojalo. Dodajem malo ulja, skupljamo testo. Površinu također malo pouljimo. I sada samo rukama razvlačimo. Pogledajte kako je lepo testo, jako je mekano, puno balončića i jako se lako razvlači. Testo smo lepo razvukli, zaista je jako zabavno, uopšte vam nije potrebna oklagija, sve radimo rukama. Za premazivanje ćemo koristiti 150 g omekšalog margarina. Svuda ćemo lepo premazati. Kada smo ovako premazali, preklapamo jednu stranu prema sredini. Blago pritiskamo. Zatim ćemo još malo premazati sada. Preklapamo i drugu stranu. Blago pritiskati. Sada ovako pritiskamo da raširimo testo. Premazujemo još jednu polovinu. Kada smo premazali, ovako zatvaramo. Razvlačimo ovako rukama. Testo je spremno. Zaista je jako praktično, odlično. Sada ćemo iseći na trakice. Pogledajte koliko vazduha ima. Sada ćemo uzeti ovo testo. Okrenuti ga ovako, blago pritisnuti. Jedna strana, druga i samo motamo. Jedno prema drugo i zatvaramo. Ponavljamo postupak, znači idemo na pola. Blago pritisnemo rukama, možete slobodno i povući. Uzimamo jedan kraj, drugi i samo motamo. Pogledajte testo koliko je lepo. Zaista je odlično. Stavljamo jedan u drugi i zatvaramo. I tako pripremamo svaki sljedeći. Ovako pripremljeno pecivo ostavit ćemo da odstoji samo 5 minuta. Posle 5 minuta premazat ćemo lepo žumancita. Posolit ćemo ovako malo ćukuretom i stavljamo u zagrejanu relmu i pečemo dok ne porumeni. Naše pecivo je lepo pečeno. Pogledajte kako lepo izgleda. Napravite obavezno, zato što ovako nećete naći ni u jednoj pekari. Tako je domaće. Vidjeli ste postupak da je brz, jednostavan i jako praktičan. Zaista je prelepo, mekano. Vidite kako lepo izgleda. Tako da ako vam se sviđa, lajkujte, pišite mi u komentarima
subscribeujte se na mom kanalu i mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!